da se kvalitetno igra u prvoj Beogradskoj ligi. Evo, uverili smo se i danas ovde u Zvečkoj, gde je budućnost dočekala ekipu Prve Iskre iz Bariča. To su prijateljski, bratski klubovi, međutim danas na terenu je bilo 0-3. Aleksandar Stankovac je čovjek koji gde god je radio pravio izvanrednu igru i pravio šampionske timove, počev od Zabrža pa nadalje. Evo neka ocena ove utakmice koje je posmatralo i dosta gledalaca. Utakmica je bila kao i za očekivati, veoma teška utakmica, rivali koji se dobro međusobno poznaju. Ja ću kažem, kvalitet možda nije bio toliko na našoj strani koliko neka utrenjenost i neki motiv koji moji momci imaju i koji su, drago mi što im se to i vratilo, pošto smo već prošle kolo obezbeli jesenju titul, ovo je bila jako, jako bitna utakmica da taj bodovni saldo još više uvećamo u odnosu na protivnike i veoma sam ponosan svoje momke što su ovako teško u utakmici dali 3 gola i to sva 3 u drugom poluvremenu protiv ekipe koju jako poštujem i koja je danas pokazala možda je malo nerealan rezultat 0-3 zbog toga što je Zvečka imala dosta toga što danas pokazala. Naravno, u nedelju dolazi na overu i na slavlje u Barić, dolazi ekipa Vranića, šta se očekuje? Pa ekipa Vranića, ja sam posmatrao ekipu Vranića, to je ekipa koja takođe gde god ide dolazi da igra fudbal. Ja očekujem jednu jako, jako lepu utakmicu, pošto je protivnik, već sam rekao, igra dobar fudbal. Jedna prava prilika da overimo tu jesenju titulu još jednom pobedom, ali bit će jako teško. Vidjet ćemo šta će biti. Mi moramo sada da kažemo da je budućnost iz Zvečke ovde pravila prave spektakle pre godinu i možda nešto više dana i ona poplava koja je zadesila našu zemlju prosto je urnisala ovaj sportski objekat i fudbalski oci Fudbalskog saveza Beograda je i šire, dakle Srbije, moraju da povedu računa da ovo ponovo vrate na onaj nivo koji je bio. Ali evo, to je neka priča za upravu i za Fudbalski savez Beograda. Danas utakmica, Milojević trener, ne može da se trenira redovno, igrači obnavljaju svoje kuće, jedva čekaju da to poprave, ne bili zimu dočekali onako i to je se i odrazilo i na možda i kondiciju i na formu tvojih momaka. Pa ovako, prvi čestitao mom kolegi u jesenju titulu, ja mu želim sve najbolje i mislim da ako ovako bude nastavio da radi, da će do godine obrački futbal imati još jedna za naša, znači što zaslužuje već dugo godine. Utakmica kao utakmice, vidjeli ste, moja ekipa je priča 25 minuta igrala disciplinovano, jako, imala je čak i nekih, kažem, šansi gdje su, da smo bolje reagovali, mogli možda i da povedemo. Vatrena publika, da, dva puta tražila penal. Dva puta, dobro, mislim, ne bih komentarisao suđenje. Da ne bi bio kažem, dobro. Ono što je presudilo, mislim, u utakmicu je to što ekipa Iskre imala, što se kaže, jaču klupu. Momci koji su ušli, totalno su preokrenuli tok utakmice, dok to nije bio slučaj sa ovim igračima. Dobro, ti nisi mogao da računaš na neke igrače, neki su i otišli, pa što ne reći da ovaj Marinković bomba do juče igrao u Zvečku je danas bio jedan izuzetan igrač i pravi šraf njihove pobede. Pa naravno, Marinković je izuzetan igrač i zato je otišao u pravu ekipu u Iskru i nadam se da će sa njim on sledeći godin igrati za ono. Ja ne znam šta da vam kažem, osim da vam čestitam na dobrim vođenjem ove ekipe, fair sportskim ponašanjem, a Stankovcu moram da kažem i kad je najbolji bio, onda su tamo u Zabrežu mu se zahvalili, ali on je doveo tu ekipu do prvog mesta, želim ti da to uradiš i sa prvom mjestom.